da li vi kada idete u prodavnicu, naročito u mesaru, znate koje baš meso uvek bi trebalo da kupite i od kojeg se šta pravi i na koji način sa njim šta radimo? Ja nisam uvek sigurna, zato sam u goste pozvala našeg Lazara Kuvara, profesionalnog kuvara. Lazar će nam dati jako dobre i korisne savete. Lazare, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. I za sam početak, da bi nama bilo zanimljivije, evo, mi žene kako volimo da vidimo vas, muškarce, jel te, gde si pošao bez kecelje? A ja bi, na primjer, tebi stavila ovu kecelju, ako nemaš ništa protiv. A, šta kažete, žene? Ne liči baš na mene. Sad si dasa i po. En kuvaren dasa. Ne liči baš na mene. Ne liči na tebe? Ne. Pa sad liči. Tako, volimo da nam ovakvi muškarci kuvaju, jel' tako? A Lazare, evo, ovdje ću ja da dodam da bude bliže, a ti nam govori kada idemo u mesaru, kada kupujemo meso, šta nam valja činiti, od kog dela? Šta? Ako hoćemo neko kuvano jelo, onda to mora da bude nešto malo masnije. Dobro. To je rebro. Šta od rebarca kuvamo? Od rebarca kuvamo neki kao kupus, neki sladak, možemo... Dobro. Ne znam, i to onda možemo bilo koja kuvana jela, da. Okay. To je ovaj deo ovde. Ovaj tu deo? Da. Znači, za od rebarca da. Kupus. A ako hoćemo neke šnicle, onda uzmemo but ili uz kičmu. Evo ga, but mladi, ovde je but koji je malo stariji. To je vrlo bitno da znate tu razliku između... Znači, vidite ovo, to je meso koje je malo starije, vidite boju i vidite boju mesa mladog. Dakle, isto meso sa malo staro ovo mlado. Dakle, to dobro pazite kada kupujete. Nije staro meso loše ako hoćemo, na primjer, neku čorbu da pravimo da ga kuvamo ili tako nešto. Ali ako hoćemo prženje, onda moramo mlado da bi što prestiglo. Aha, koji je ovdje deo to? But je ovdje, evo piše. Tu, dobro, moramo sve da pitamo da znamo. Dakle, za kuvanje može staro, ali za šnicle... Za neki gulaš, ako hoćemo gulaš da pravimo koji ćemo praviti danas, onda ćemo uzeti neki vrat, evo ga, parče vrata. To je malo masnije, onako malo, što bi mi rekli, kao malo, ima neku šaru, malo prošarano. To je odavde, ovaj deo mesa. To je vrat, evo ga tu, da. Dobro. Ovo je ovdje mleveno juneće, ono se koristi uglavnom... Od neke plećke, sve to što je žilavo, to se melje. Tamo mesari već znaju šta ide i kako. Ali ako ja želim da ne bude baš to mleveno, nego hoću ovo, da li mogu da tražim? Onda kažete mesaru, imate neke, da odete, kažete hoću od ovog dela da mi se melješ i to je to. Znači hoću od, kako? Ili hoću mešano, hoću but, hoću kičmu, uz kičmu hoću rozbratnu da mi se melješ i hoću da mi se melješ, na primjer, tu... Od rebara, od stomaka, da bude masno. Šta nam je najskuplje? Koji deo nam je najskuplje? Najskuplje je biftek, to se zna. On ide od buta pa do negde, pa do 12. rebra. To je biftek i on je najskuplji, prva klasa. Da, on je prva klasa mesa. Druga klasa mesa vam je rozbratna. Evo je. I šta radimo sa rozbratnom? Sa rozbratnom nju možemo i da dinstamo, i da kuvamo, i da pečemo. Ona je onako baš... Svašta. S njom možemo sve. Sve. Da. Okej, dobro. I mleveno meso juneće. Dobro, šta radimo sa... Što se tiče čuvanja. Dobro, a šta radimo sa mlevenim, možemo što hoćemo, špagete? Sa mlevenim mesom možemo sarmu, možemo bolognese, možemo pljeskavice, možemo ćevape. Šta god poželim, dobro. E, što se tiče čuvanja mesa? Da, što se tiče čuvanja mesa, kad je u pitanju meso, čim ga kupite, kad ga stavite u frižider, znači od 1 pa do 2 dana može da stoji. I to se čuva uvek, uvek se čuva ovde, skroz na vrhu frižidera gde je temperatura najmanja i ovako gurnete skroz do kraja meso. Molim te. Skroz na vrhu i skroz do kraja meso, osim mlevenog mesa. A, znači mleveno ne držimo tamo? Mleveno, ako kupimo danas, moramo da ga spremamo danas. Ako ga danas ne spremimo, onda ide sve da se mrzne. Aha, dobro, izvadi molim te nazad. Dakle, u frižideru skroz gore meso može da stoji dan, dva? Dan, dva. I onda na zamrzavanje? I onda se zamrzava i još je bitno da kažem da kad ga mrznemo, moramo samo jednom da ga mrznemo. Čim ga izvadimo sljedeći put, mora da ga spremimo. Nema dva puta mrznjenja. Ako zamrznemo meso, šta nam je činiti da ga odmrznemo na najbolji način? Odmrzavanje mesa, evo sad ću da vam kažem, sipa se ovako voda u jednu činiju. Kakva voda? Voda uvek ide hladna. To je jedna večita zabluda, znači svi misle vruća pa će kao pre da se odmrzne, nema toga ništa. I ja tako mislim, da, dobro, dakle hladna. Znači, može da pitamo naše bake koje to vrlo dobro znaju, to je meni moja baba baš i rekla. I pre kulinarske škole, je li tako? I pre. I stavimo ovako, s tim što bi, kad bi ovako stavili, morali bi da menjamo vodu non stop. Zato je moj savjet ovako,
u sudoperu i zajedno pola sata pustimo ovako da ide voda polako. Nema menjanja vode, ona se sama menja, kruži. I tako se brže odmrzne. I tako se brže odmrzne, da. Odlično, dobar savet, dobar. Znamo sada i kako ćemo da odmrznemo meso. Ostavit ćemo ovo za kasnije, to nam trenutno ne treba. Šta da radimo da omekšamo meso? Stavljamo sodu bikarbonu. Evo, sad ću da vam pokažem to na primjeru. Uzet ćemo rozbratnu. Dobro. I sodu bikarbonu ovako... Stavimo namažemo preko. Dobar sloj, da, da, da. Dobar sloj namažemo sodi bikarbone. I s jedne i s druge strane. I s jedne i s druge strane i po ivicama. I kada stavimo onda dosta te sode bikarbone? Kad stavimo dosta sode bikarbone na jedan tanjirić. Evo nam ovde tanjirića. Eto, izvolite, gospodine Lazare. Hvala. I u frižidere, znači, oko, na primjer, 2 sata. Oko 2 sata, tako da stoji u tome. Isto gore, da. 2 sata i onda, kad je prošlo 2 sata, 1-2 sata. Dobro, prošlo je, na primjer, 2 sata. Izvadimo meso. Okej. Operemo ga. Svu sodu bikarbonu sada... Operemo sodu bikarbonu. Ona je već uradila svoje, ne imam više potrebna. Dobro. I so biber i može da se prži. I bude mnogo mekše. Bude mnogo mekše, da. Bravo, hvala i na ovom savetu. Hvala.